Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Pirot, nema novih potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa na teritoriji Pirotskog okruga, a u opštoj bolnici nema pacijenata sumnjivih na COVID-19. Komandant štaba za vanredne situacije i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rad štaba ocenjuje pozitivnim. Generalno situacija je dobra, rad štaba je bio dobar, stigli smo do svakog čoveka i na Staroj planini i u gradu da mu odnesemo lekove, da mu odnesemo hranu, podelili smo 4.500 paketa pomoći za ljude koji su socijalno ugroženi i za one koji su korisnici najnižih penzija, sada smo u procesu nabavke još blizu 8.000 paketa, dakle svi penzioneri koji imaju 30.000 i manje će dobiti ove pakete pomoći. Volonteri su bili angažovani, dobro radili, 24 časa na neki način smo radili i u vreme policijskog časa se radilo, komunalna preduzeća su takođe dobro radila, tako da zaista generalno moramo i možemo sa onako čista, mirna srca da kažemo da smo dobro radili. Na teritoriji grada Pirota u prostornom planu nema mini hidroelektrana, ističe Vasić, a plan je dostupan na uvid građanima. Mi smo u prostornom planu koji je spreman za javni uvid jasno rekli i na sednici Skupštine da na teritoriji grada Pirota nema u prostornom planu malih hidrocentrala. I to je tačka, više ne treba, čini mi se, da objašnjavamo ništa dalje. Prostorni plan grada je krovni dokument, posle toga se rade urbanistički planovi nižeg reda. Trenutno je takođe u pripremi i izrada plana detaljne regulacije za Zavojsko jezero. To je takođe plan o kome dugo pričamo. Tamo treba definisati i zone zaštite, i zone gde može da se kupa, gde može da se rade nešto kao da se prave vikendice. Moramo da razmislimo o zaštiti kvaliteta vode itd. itd. Ali i plan vezan za Zavojsko jezero i prostorni plan gde ljudi mogu da vide šta smo mi stavili, bit će na javnom uvidu više od mesec dana i ljudi će moći da se uvere da je istina ovo što pričamo, a moći će naravno i da daju svoje primedbe. Govoreći o infrastrukturnim projektima i saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije, Vasić ističe da je uređen kanal Rogoz i da se nastavljaju radovi na rekonstrukciji škole 8. septembar. Očekuje uskoro raspisivanje javne nabavke i za kompletnu rekonstrukciju zgrade gimnazije, izgradnju fizkulturne sale u dvorištu škole Mladost i prvu fazu rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot. U fazi projektovanja je i nova zgrada hitne pomoći kao i izgradnja doma za starije. Dakle, mi smo imali jednu projektantsku kuću sa kojom smo raskinuli ugovor zbog kašnjenja u vezi izrade projektne dokumentacije za zgradu hitne pomoći. Sada smo to poverili našoj direkciji. Ona završava idejni projekt, uskoro će i glavni što se tiče hitne pomoći, a što se tiče doma za stare moramo da razrešimo i mesto, odnosno imovinske odnose gde će se to graditi. Za sada je lokacija između škole Dušan Radović i vrtića Prvomajski cvet. Tu je negde lokacija gde ćemo verovatno smestiti zgradu za dom za stara lica, to takođe projektuje naša direkcija, to je vrlo zahtevan projekat, dosta skup, to nećemo moći da izgradimo u nekom narednom periodu 3-4 godine bez pomoći nekog ministarstva ili vlade, o tome ćemo tek razgovarati, ali to su više planovi, a realnija stvar jeste zgrada hitne pomoći čim se završi projektna dokumentacija da izdejstvujemo građevinsku dozvolu i da krenemo da vidimo kako da nabavimo novac. Završena je projektna dokumentacija za otvoreni bazen i u toku je tehnička kontrola, posle čega se očekuje izdavanje građevinske dozvole i raspisivanje javne nabavke za njegovu izgradnju. Školska olimpijada u Pirotu i pored blagovremenih priprema neće biti održana u našem gradu. I što se nas tiče i kao lokalne samouprave i sportskih objekata i rekvizita, mi smo sve bili spremni i mogli smo da održimo tu olimpijadu, problem su bili smešteni kapaciteti. U jednom trenutku primiti toliki broj dece zaista bio problem za Pirot i za okrug, uključujući Belu Palanku, Babušnicu i Dimitrovgrad. Oslonili smo se na našu vojsku i na našu kasarnu, međutim oni su odgovorili da ne mogu da obezbede kvalitetan smeštaj deci, tako da i nije bila epidemija, pitanje je da li bi bila ova olimpijada školska u Pirotu, ali pošto je već bila i ova epidemija i još na neki način još uvek u toku, to takmičenje se, nažalost, ne bi ni održalo. Nadam se da ćemo sesti sa upravnim odborom Saveza za školski sport i videti šta posle epidemije, da li će se ona odložiti za sledeću godinu, 2021. kao što je olimpijada u Tokiju odložena, ili će se održati na jesen, vidjet ćemo to. Tokom trajanja vanrednog stanja nije prekinuta isplata socijalnih davanja. Medijska scena u Pirotu je slobodna i liberalna, zaključio je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić.